Ćao ljudi, dobrodošli na naš kanal Una i Kiki, moje ime je Una i danas radimo drugi deo, novo iz garderobera. Odnosno, prvi deo koji sam radila je bio deo koji se ticao samo odeće, a sada, kao što sam obećala, sledi onaj sa novim cipelama i nekim novim aksesuarima. Ovoga nema toliko puno kao u prošlom. Dakle, to su neke sitnice koje sam ja nabavila kako bi upotpunjavale sve moje outfite. I krenut ćemo od rajfova. Ja ceo život stvarno obožavam rajfove i imam pravu kolekciju, jednom ću vam i nju pokazati. I u H&M-u sam naišla na ove prelepe kao plišane rajfove. I bukvalno nisam mogla da odolim. Nabavila sam ovaj crni. Sad ću da vam pokažem kako to izgleda, da već ste mogli da vidite i u proteklim videima sam ja to nosila. Dakle, ovaj crni rajf. Zatim isti takav bordo, koji izgleda ovako. Vidite, on ima gore ovo kao ukršteno je. I to malo liči i na neki turban kad se stavi. I zatim imamo ovaj zlatni, dakle sva tri su u potpuno istom fazonu, međutim različitih boja i različitih materijala. Oni jako lepo stoja na glavi, jako se lepo kombinuju, nekako svaki outfit dignu na taj neki klasni nivo. Zatim slede minđuše. Prve minđuše koje ću vam pokazati ste već videli u dosta videa. U pitanju su ove zlatne alke koje imaju kao raspeća, odnosno krstiće. I one se meni mnogo dopadaju. Ja već imam, naravno da mi se dopadaju kad sam ih kupila, bože kako genijam. I njih sam naručila sa AliExpressa, pošto ovakav model iskreno nigde nisam videla, niti bilo koji model sa raspećima. Imam već još jedne i mislim da ću kupiti još 5 komada bukvalno, zato što toliko dobro izgledaju i tako se lepo slikaju. Zatim sljedeći komad sam dobila na poklon kada su bili, kako se kažu, očevi. Jesu očevi kada vezuješ tatu? Valjda. Ovo sam dobila od tate. Dakle, u pitanju je set minđušica. Set minđušica u paru, dakle ove kao male bobice i dole alkice. Iskreno ne znam kako je tata ubao ovako dobar poklon, možda zato što ja stalno kukam kako mi trebaju ove alkice, jer moj neki plan je da, ja imam inače 5 rupa na ušima, pa da zabodem svuda tuda alkice i da to uopšte ne skidam. Međutim, ne mogu naći odgovarajuće, tako da evo, sada ih imam. Međutim, imam zlatne, srebrne i crne, pa ne znam kako ću ih kombinovati, ali definitivno će ovo biti nošen nakit. Ovako mali i diskretan nakit je savršen za kombinacije za svaki dan. One su kupljene u kotonu. Zatim sljedeći par koji nije nešto bitan, najobičniji par alki koje sam kupila kod Kineza, tako da devojke, ukoliko vam treba, a skoro svakoj devojci trebaju najobičnije alke, imate ih bukvalno skoro svakim Kinezima. Sljedeći komad koji ću vam pokazati jesu rukavice. Dakle, one dugačke rukavice koje sam naručila sa AliExpressa, jer također nisam znala gde ovde da ih kupim. Ovo nije nešto što će se nositi stalno, ali one mi trebaju za neke specijalne outfite, odnosno neke večernje toalete. Imam iste takve i u crnoj boji. Vidite kako one izgledaju. Tako da, ovo je, mislim, nešto što sam ja uzela za sebe, kao jer se bavimo ovim, stalno nešto fotkamo, tako da znam da će nam trebati, čisto onako kao rekvizit, ali i da dopunim neku svoju super retro kombinaciju. Već smo pravili jedan lookbook za Mi 7 video, gde sam ja nosila ove bele rukavice u nekoj totalno glam varijanti. Sada prelazimo na cipele. Najzanimljiviji deo, realno. Prvo što ću vam pokazati jesu čizme koje sam vam već pokazivala. Dakle, čizme koje sam dobila od Andreja za rođendan. Ali ću vam sada pokazati malo drugačiju varijantu, odnosno promenila sam im pertle. Mislim, to je svakako i dalje novu garderobjeru. U pitanju su ove čizme koje su kao imitacija Martinki. One imaju debeo đon.
jako se lepo kombinuju, mislim, ne znam iskreno da li mi se išta bolje u životu kombinovalo kao ove čizme. Međutim, ja sam im promenila pertle zato što originalne pertle koje sam dobila uz njih nisu zahvalne za kombinovanje i ne slažu mi se skoro ni u šta, a ove crne jednostavno idu u sve. Ja bukvalno ne skidam ovo sa nogu, nosim ih non stop i već sam ih bila preporučila u jednom videu i javila mi se jedna devojka da me pita da li sam ja imala isti problem, odnosno problem da one jako, jako žuljaju. Imala sam, ali sad ne znam da li je to konkretno od ovih cipela, međutim ja skoro svake cipele kada uzmem, one skoro svake žuljaju pri prva 3-4 nošenja i ja sam njoj rekla da jesu, žuljale su me, međutim ja sam naprskala onaj sprej. Kada imate kožne cipele, vi možete da naprskate sprej koji se može na primjer kupiti u Deichmannu, gde sam konkretno ja kupila, a sigurno još nekim prodavnicama, koji smekša kožu tako da se ona bolje prilagodi vašoj nozi i onda vas cipela vaša ne žulja. Ja taj sprej koristim i za sandale, pošto oni pregibi kod prstiju znaju baš da žuljaju. Ili ukoliko niste u situaciji da nađete taj sprej, takođe možete da ubacite svoju čarapu u omekšivač i dok je ona onako natopljena omekšivačem, da obučete cipelu koja vas žulja, ona će, dobit ćete isti efekat, odnosno isto tako ćete razgaziti svoju cipelu. Sad ću da vam pokažem za one koje nisu gledali originalne pertle od ovih cipela, odnosno čizama. U pitanju su dakle žuto-crne pertle i okačit ću vam sliku kako one izgledaju u kombinaciji sa žutim i sa crnim pertlama i naravno sa kombinacijama. Sljedeći komad koji ću vam pokazati jesu ove dugačke preko kolena crne čizme iz Deichmanna. Isto su ravne, onako su malo isto military. Napred su kao kožne, a pozadi kao neke prevrnute kože. Jako su udobne i isto se lako kombinuju. Mislim da ih još uvek imate u Deichmannu. Da, ovde trenutno ja imam, kao što možete vidjeti, karton u njima i savjetujem vam da kad god kupite čizme koje su preko kolena, da u njih obavezno ubacujete neki karton ili plastiku ili novine, kako vam se čizme ne bi lomile. Jer u tom slučaju one bi se meni prelomile ovako ovde i ova koža bi krenula da puca, pa hajde da ih sačuvamo što duže možemo. Sljedeći komad koji ću vam pokazati jesu papuče kojima sam oduševljena, ali bukvalno oduševljena. Dakle, za ove nećete dobiti sliku zato što ih još nisam nosila kao i za sljedeći par. Međutim, sve će to biti na našem Instagramu, tako da zapratite nas na Instagramu pod imenom Una i Kiki. Prelepe su, bukvalno su, ne znam, za princeze i malo su onako skroz pariške. One su puder roze boje i ovde imaju zlatan lanac. One su kupljene u H&M-u. Jako su prefinjene. Sljedeći komad je baš ono... Sljedeći komad koji ću vam pokazati nije baš prefinjen, ali je ultra, ultra, ultra cool. Ja jako retko kupujem patike, ali i pritom ne volim sportske patike, ali ovim patikama sam se oduševila. Patike, patike, patike. Dakle, u pitanju su Nike Huarači koje ne bi uzela da nisu ovako fenomenalne i da se nisam oduševila njihovim neon bojama. Ovo je limited edition neon, dakle ovde imamo zeleno-žutu i sa strane i napred svetlo-plavu. Okačit ću vam sliku da vidite lijepo. One su jako udobne, mislim, naravno, kao skoro i sve Nike patike, kao da hodate po oblaku, ali i jako lijepo stoje na nozi. Njih sam odlučila da kombinujem i sa elegantnim komadima, što nije baš moj fazon, ali jako lijepo izgleda kada se to upari. Dosta vas me je pitalo na Instagramu, pošto sam kačila sliku na story, gde sam ih uzela. One su naručene sa sajta GOAT, i cijela priča jeste da ih je kupila moja najbolja drugarica Milena, međutim njoj su male, one su njoj stigle iz Kanade i onda ih je ona dala meni i mnogo joj hvala zato što sam jako srećna što imam ovako jedan predivan komad. I to bi bilo sve za ovaj video. Ja se nadam da vam se on svidio, pošto sam se ja jako namučila da ga snimam. Ja više ne znam, ne padeš.
pošto sam se ja jako namučila da ga snimim, jer zapravo snimam ovo već jako dugo. Dve kamere sam promijenila, tri baterije, sve tri su prazne, tako da da, namučila sam se jako. Tako da, u znak podrške meni, Paloj sestri, stisnite jedan like i obavezno se subscribeujte na naš kanal ukoliko već niste i zapratite nas na Instagramu pod istim imenom Una i Kiki. Ja vas puno ljubim i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!